Gde ste ljudi, dobrodošli u novi serijal koji zove Lovci na X-Ray. U ovom serijalu ja i moj drug, Gentleman Jole Full 99. Ja sam Jole. Ja. Idemo na naš server i gledamo igrače koji gledamo da li čituju. I ako čituju mi ih banujemo, ali imamo da radimo neki smešan commentary. I ako vam se svidao serijal, ostavite like i sad počne serijal. Ajmo. Ok, dame i gospodo, sad pratimo CrafterZ099 i gledamo kako kopa. Evo ga, skreće, lomi nekoliko blokova, ima metalnu kapicu i lomi blokove sa kojim krampom, Đole? Sa metalnom. O, vidimo da je našao dijamante i vidite ovo malo mnogo svetlo, zato što smo dodali efekat svetlosti da bi mogli bolje vidite, pa malo nešto jače sija. I vidimo naše neke dijamante. I sada Đole kuca, ban. Crafter Z. Ajmo, sad ćemo vidjeti. Ban IP, prvo idemo vrati. Da. Da ne možete da pravi dužini. Aj sada! Je vreme za. Šta, je banu? Ne, Bahama spoken, bitch! Idemo dalje! Jedan cheater izašao, sad idemo dalje na drugog cheatera koji se zove Mario. Ima skin Mario. Da. Šta je ovo, naši lapis lazuli? Da će ga kopati? Ne, nastavlja dalje. Nije uzao ni redstone. Bezobrazno dete, neki plaču za to. Idemo sad. Da imamo šta radi. Hoće slomi lapis lazuli. Počeo je dole, ide. Nalomi lapis. Ide dole. Kopa, kopa. Slomi lapis. Da ga Đola pokupio? Nije imao. Full inventory. Čukica nekih. Sad da imamo šta radi. Mario. Mario gleda levo desno. Ajde imamo. Nešto si Đole misli. Da li je stvarno cheater ili samo se pravi da je cheater? Ili neki buko bot sa X-Ray-om. Da. Sad negde kopa. Izgleda je bot sa X-Ray-om. Šta kažete vi? Ti. I da vidimo šta će sad uredi. Kopa pravo, samo pravo, idemo. Kopamo. I what the fuck? Dijamanti! Holy hell, naše dijamante. Šta ćemo sad? Baneš, sad smo postali vidljivi. Sad smo ga šotali. Mario? Ekstra ti, ekstra ti. X-Ray. The bad hammer spoken. Bitch! Idemo dalje, sad ćemo malo trčati po ovom mineshaftu i bit će Jolo video, ali smo isekli taj deo da ne bude previše nadrogirano. Ovo je ozbiljno, ljudi. Sad ćemo naći... Nastavlja... Ma potakom za neprijatelje. Da. Evo ga. Evo ga. Ne znamo ko je ovo tačno. Dejivke mislim da je. Dejivke. I oni su svi banovani, neki IP, neki ne, neki na nekoliko dana, ne znam. Đole ih banovo. Na doživotno. I sad, na doživotno. Je, koja je ta robija, majko. Vidimo da ovaj lik sad kopa metal. Ja malo gledam inventory, vidim šta... Da. Čak od tebe nosim. Ovi lik je pun. Da, pun je kogovno. Kalorija. Okej, okay, nastavljamo. To nije bilo lepo meni. Ajmo da Ivke, da imamo da ide. Šta je ono kaktus? Šta je ono bilo gore? Vines. Vines, vines. Ima lep oklop. Ima lep pik. Ima lepe patofne. Zašto ja nemam to? Ima lep X-Ray. Ima lep X-Ray. Možda i nema, sad ćemo vidjeti. Šta traži? Redstone, dijamante, lapis lazuli, emeralde, metal, coal. Metal. Metal, molim. Zašto? Metal. Zašto ima dijamantsko delo, a traži metal? Znam. Se kurči. Se kurči. Da, hoće da pravi armiju iron golema. Šta je to? Cobblestone? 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 Trenutno ja gledam na koji je nivo, pa... Da. Beč traži cobblestone. Ne može da nađi cobblestone, težak mu život. Da vidimo. Skopaj me tu, znaš. Kopaj me, evo ga, preskočili smo klip. I imamo kopa, low metal. Veniš, sad nas valjda vidi. Je tako? Sad ćemo da ga bijemo. A, ti koristiš X-Ray na serveru. Ti! A, poti, još hoće me ubiješ, a? Da vidimo šta ćemo napisati. Dejvike. Ekstra. Ti je X-Ray. Tvoj rage, Đole, da rageuješ. The bad hammer spoken, bitch! Sada, nemamo žrtve.
Ljudi, ako vam se svidio ovaj serijal, ostavite like. Ako hoćete još epizoda, napišite u komentaru. Ako znate nekog čita našeg serveru, napišite u komentaru. Da. Ako vam se svidio klip, napišite u komentaru. I pre svega lajkujte i subscribeujte. Naravno i šerujte, pomaže da rastemo. Sada ovo je kraj ove epizode, vidimo se u sljedećoj. Eto za epizodu. Dobar, ja vam spoken, bitch! Ćao!